U određenim katama, posebno iz ovog starijeg Nahate stila iz kog je nastao Goju Ryu, vidimo jedan pokret koji se ponavlja, evo recimo iz kate Gekkei Dai Ichi u Goju Ryu, mislim da je Gekkei Dai u Kyokushinu, nemojte me držati za reč. Ovde završavamo i tu postoji pokret ovo. U kati Saifa ili Saiha, zavisno od stila, u jednom momentu dolazimo ovde, ponovo pravimo taj pokret i nastavljamo nešto drugačije. I svi se slažemo da se iza ovog pokreta krije čišćenje. Jel' tako? Vrlo logično. Tu sam, očistio sam ga i nastavio sam dalje da radim tehnike. Međutim, ono gde ostajemo uskraćeni, to je mali detalj, kako se to čišćenje izvodi. Zato što nije dovoljno da ja zavrdačim svoju nogu i da moj protivnik padne. To ne ide baš tako. Drugo, prilikom zagrevanja vam je Petar rekao, po istom principu se izvodi nekoliko različitih bacanja. Ovaj pokret je karakterističan za nekoliko bacanja, a koje će to bacanje biti zavisi pred svega i od reakcije mog protivnika i od distance na kojoj se nalazi. Zato što nije isto da li je njemu leva noga napred ili mu je desna noga napred, nije isto da li se krećemo napred, da li se krećemo nazad, da li smo statični. Nije isto da li mu kontrolišemo ovde sa distance rukav pa moram da uđem ili smo već u gardu. I zbog toga postoji nekoliko različitih varijanti kako to čišćenje može da se sprovede. I za večera smo izdvojili 3 tehnike. Deashi Barae, Okuriashi Barae i probat ćemo Hizagoromu isto, vidjet ćemo kako će ići. Ali ovo prvo koje ćemo da odradimo, Deashi Barae, to je jedno od osnovnih bacanja koje postoje u judovu, postoje nekada u karateu. Sada ćemo objasniti kako se izvodi prvo bacanje, to je ovo jednostavnije. Ne mogu samo nogu da ga očistim. Opet, ne radi samo noga, idemo iz kluka. Ali i to nije dovoljno, on je tu čvrst. Opet, što se s prethodnog treninga vraćamo, kuzuši mora da se napravi. Ovo je nožna tehnika, bez kuzuši ne mogu da ga bacim. Ako se on ukruti, ja ću ga odšutirati do sutra i neću ga nikad baciti. Šta moramo da uradimo? Ruke imaju važnu ulogu. Moja leva ruka sad ga gura nazad, a desna ovde ga spaja. Već vršim blag kuzuši. Idem ka njemu i ovde ga bacam. Ne može samo noga. Bolje stani u desnu, da bolje može. Isto važi za desni gard. Sad opet, ovo je kako ja volim da radim. Svako individualno s ovom tehnikom, neko će odavde da više napada koučigari. To je isto jedno od bacanja koje se radi slično ovome, ali opet nije isto. Znači, opet idemo. Tu guramo, znači vršimo taj pritisak kao da hoću da ga podignem ovako. Znači, ne guram ga samo nazad, ne vučem ga samo ka meni ili u stranu. Nego, kao da hoću ovako da mu učinim život neprijatnim i da ga to napadam. I opet evo, držim ga lepo da se ne povredi. Ajde ovako.